Iako rođena kao zdrava beba, Aleksandra nije reagovala na zvuke niti pratila pogledom predmete kako to rade druga deca. Njena mama, tražeći pomoć lekara, počinje da luta od ordinacije do ordinacije, od dijagnoze do dijagnoze. Posle 4 godine načelnik stacionara za psihofiziološke poremećaje i govornu patologiju u Lipovici daje poslednju reč. Autizam sa teškim mentalnim poremećajem. Slavica ostaje sama sa 2 dece. Nije bilo prijatno saznati da vam dete bolesno, da, eto, pogotovo što je ona, eto, i taj autizam i nije bukvalno sposobna da bude sama. Znači, totalno sve je, i hranim i oblačim, sve bukvalno. Znači, 24 sata mora nadzor nad njom. Aleksandra je od 12. godine života korisnik dnevnog boravka za osobe sa autizmom u Jagodini koji radi pod okriljem Centra za socijalni rad. S obzirom da je mama Slavica zaposlena, ovaj vid brige grada za osobe sa autizmom njoj mnogo znači. Ja sam zadovoljna, iskreno rečeno, što se tiče tog dnevnog boravka i naravno radnika koji tamo rade, čuvaju ih, paze. Taj period od 6:30 do 3 dok sam na poslu, ja sam bezbedna i sigurna da je ona na bezbednom, da ne razmišljam bar o njoj dok sam na poslu. Uz veliki uzdah, mama Slavica nastavlja svoju priču o nadanjima da će se u društvu jednog dana nešto promeniti, jer briga svakog roditelja je šta posle. Pa ne znam šta da vam kažem. Mi smo sve stariji, ne možemo. Dokle će oni moći u tom boravku i kako nas. Valjda će, ja se nadam da će nešto da se promeni, da se nešto napravi za tu decu koja, eto, nisu zdrava, nisu sposobna za samostalan život. Autizam je promenio porodicu Pantić. Oni sada slave život na jedan poseban način. Svaka Aleksandrina izgovorena reč, svaka mimika lica ili pokret tela su poklon za 24 godine velike borbe za život koji danas svi bojimo plavom bojom.